Papir, karton, plastika, metal i staklo, sve to sada zajedno sa onim što otpadne posle ručka ide na deponiju, a moglo bi da se reciklira i da se počne sa odvajanjem već u domaćinstvima. Posebne reciklažne kese i kante uskoro bi trebalo da budu kupljene i podeljene građanima opština Medijana i Palilula. To je cilj evropskog projekta Waste. Krajnji rok za realizaciju je 9. mart. Mislim da će ipak Niš ući u taj red onih gradova koji na pravi način selektuju otpad, pogotovo što direktive Evropske unije sada, gde je taj cirkularni plan donet da svi prirodni resursi, uključujući znači, i te otpadne materije, budu ponovo vraćene i dobiju neku novu namenu. Partner u ovom projektu je i opština Pernik iz Bugarske. Pri nas u Republici Bugarskoj reciklaža nije dovoljno razvijena, ali zato imamo velika iskustva kada je u pitanju sprovođenje evropskih programa, zato što je u Bugarskoj odavno počelo sa sprovođenjem ovakvih programa i ono što je naša želja je da vam prenesemo naše iskustva da ne pravite greške kakve smo mi pravili. Dve niške gradske opštine u kojima će ovaj projekat biti realizovan već svojim projektima pomažu zaštitu životne sredine. Naš projekat pod nazivom Living Green, odnosno Živeti zeleno, upravo bio projekat radi onog dela koji je ključna tačka i za nas iz jednokolovog preduzeća i Medijana, to su divlje deponije. Živeti zeleno znači promeniti svest naših sugrađana. Smatram da smo u tome uspeli, bar u jednom delu, a kada smo uspeli u jednom delu, dakle, evo i novog projekta, tako da ćemo i našu opštinu Palilula zajedno sa opštinom Medijana uklopiti u taj projekat. Radimo na tome da još više zaštitimo životnu sredinu, da ulepšamo životnu sredinu našim građanima, time što ćemo izgraditi dobar broj podzemnih kontejnera, jer u prethodnoj godini smo mi poklonili gradu i Medijani na teritoriji opštine Medijana, znači 10 podzemnih kontejnera. U planu nam je da u narednih godinu dana učinimo još na 15 lokacija, zajedno sa javnokomunalnim preduzećem Medijana. U Nišu je nedavno formiran i reciklažni centar, a ovaj projekat vredan je blizu pola miliona evra i finansira se iz fondova Evropske unije. Javnokomunalno preduzeće Medijana učestvuje sa oko 15%.